Dobar dan. Evo, nalazim se na početku ulice koja se zove Skadarska ili čuvena Skadarlija na Starom gradu ili Dorćolu. 16.19. je ponedeljak, je februar, mislim da je 19.2001. I aj polako da vam pokažem ovu lepu ulicu kojom sam 1000 puta prošao i koja je nekada bila bohemska i čovjek je jednostavno mogao da dođe bez jednog dinara da prošeta njom i da se vrati kući nekako zadovoljan, pun pozitivne energije. Kao što možete vidjeti, u početku ovaj gornji deo izgleda u redu. Zapravo ovaj snimak snimam zato. Našao sam se, šetao sam malo centrom grada da vidim kako je. Jednostavno da se prošetam. I pada mi na pamet da snimim Knez Mihajlovu. Ja znam da već duže vreme stanovnici te ulice Skadarske. Inače, evo ovde, tu je sada pekara Spasić. Kad sam ja bio mali, mlad, tu je bio strašan gulaš. Ovde, znači kod fontane. Možete vidjeti fontanu. Jako je lepo, ajde sići ću da vam pokažem i to. Sada je zima, pa nema vode, naravno, da ne bi zaledjela, ali u principu je to to. Pekara Spasić je imala izuzetno dobar gulaš u lepinjama sa kajmakom. To je bilo pravo vreme. Znači, do ovog trenutka, evo, kao sve je u redu što se tiče Skadarlije. Međutim, onda dolazimo do ove crne istine, šta se tu dešava. Mnogo je snimaka napravljeno. Ali ajde, evo vam iz prve ruke, napisat ću ja u naslovu datum snimanja, tako da ćete znati. Evo vam, znači to, u principu, nisu trebali da je diraju. Bila je Turcije napraviše, 500 godina je to bilo dobro. Ko ih je terao da čačkaju, da pipaju. Evo vam, znači nema reči. Spustit ću se do dole, ne mrzi me. Smatram da je ovo jako dobro da vide ljudi šta se dešava. Kažu da su ih, da su sredili Skadarsku ulicu, Skadarliju, i da je bila dobra. A onda je počelo kamenje da ispada, pa je sad evo prepakivaju, znači. Napakuj, prepakuj. Napakuj, prepakuj. Ali dobro, pošto je ovo javna površina, sme da se snima. Ne bih smeo da imam nikakvih problema. Mada se nikad ništa ne zna. Nikad ništa se ne zna. Evo, kao što vidite, tu su restorani. Lepo je. Evo. Dobro, nije loše, jako je lepo. Nego je problem što se upropastili jadni stanari ovog dela. Evo, tu je spomenik. Opa, izvinite, jako je neravno. Opa. Ja snimit ću vam i spomenik koji se nalazi. Njega nisu dirali. Prilike se ovako to. Znači, jedan kadar. Nadam se da će ovu ulicu srediti. Ali ne znam. Ovo nije dobro što se radi, ali šta da vam kažem. Imaju vlast i mogu da rade šta hoće. Evo, kao što vidite, jadni stanovnici i pešaci. Verovatno su besni na ovo što se dešava. Šta da radimo? Evo, tu su.
To su sve moji komentari kao građanin. Inače imam pravo da komentarišem ovu ulicu zato što sam ja rođen. Pošto sam ja rođen na Dorćolu, evo kao što vidite. I ovde nešto prepakivaju, postavi, prepakuj, stavi, dobro, evo jesam. Ja sam rođen na Dorćolu. I znam kakva je ova ulica bila još, pa jako davno, znači, počevši od 70. ali dobro, neka bude, barem od 80. kad sam imao 10 godina, znači, znam kakva je bila. Evo vidite, tu su neki radovi, tu se nešto kopa, prepravlja. Evo, to vam je to, ljudi. Tako. Evo vidite, tri šešira, čuvena, tri šešira su još uvijek živa. I drago mi je, evo da vam snimim. Tri osnovi. Znači, dobro, to je skadarska šteta što to rade, što su radili. To je znači prepakivanje po drugi put. Inače, što se građani žalili, mora da paziš da ne iščašiš nogu. Istina živa, jako je. Bez veze. Evo ovde nešto su bajali, šta su radili. A, znam šta rade. Evo, znači prave kalupe. Kalupe za beton. Kalupe za beton i to na kraju ispadne ovako. Dobro, to je građevinski okej. Okay. I tu. Eto, tako da imate snimak kako će to izgledati i kad se zatvori. Ostatak je, pratit ću se ja gore, a tek je 7 minuta snimka, ne vezi. Dobro, ovo je recimo ostalo. Ovo je ostalo. Boga mi, koliko ima, 70, 20, boga mi, 40 godina. To je to. Neke stvari su ostale već 40 godina i evo vidi ga, evo ga i Fića. Recimo on nije bio tu, evo ovo je novo stavio da podeli i ja prvi put vidim pa smo isti. Evo ga Fića. Evo ga neki, neka divanji. Ajde snimit ću ga, popit ću se ovo. Neka divanji. Lepo ga je snimiti. To je naš, evo kako je lepo. Fića, divanji. Rekonstruisan. Pozdravljen, unutra se čuje pesma Zdravka Čolića. I to vam je otprilike to. Snimio sam vam eto i Fiću. Škola, Skadarlije. Ajde nešto da snimim pa. A šteta, ne mogu ni oni da rade više ni tiras. Klubovi, restorani, kafići, sve je to pozatvarano. Ajde ovdje kao u redu. Ovdje se bave ovim malim drcem i seku veliko drvo, a za sad je malo. Mislim da je to okej. Okay. A onda veliko drvo verovatno prerade, pa ga negde verovatno možda prodaju, pa ga negde neko zapali. Šta da rade s time? To u principu ne... Ne znam zašto to rade, oni to zovu osvežavanje, ali ne znam ja da li je baš to tako. Ima tu puno sumnji. Pa da eto, to vam je to. I sada, za one koji možda ne znaju, aj sići ću ja dole, ne mrzi me. Ne mrzi me, evo, pokazat ću vam znači, kako to izgleda malo. Malo stare zgrade. I kako je to lepo urađeno. Izgleda. Lepe kadar, vidi se. Vratit ću se ja gore ponovno. Evo, gde sam nastavio priču. Za one koji ne znaju, Skadarlija se ne zaustavlja. Evo, recimo, ovo je ostalo. Mogu mi jako dugo, 30-40 godina isto. Prilike nije puno promijenjeno. Jeste nešto, ali nije puno. To treba da bude. Evo, ovako treba da bude ta turska kaldrma. A vjerojatno su i ovu čačkali, nemam pojma više šta su radili. Ima više betona nego kamenja. Ali šta ćete... Evo, recimo, tu vam je ta česma.
koja je ostala još uvek. Pokazat ću vam nju, snimit ću vam nju. Malo, mora malo se udalji da bi mogla se sagleda, kako kažu. Da se sagleda posmatrač, da može da je sagleda u jednom pregledu. Inače, za razliku od spomenika Stefanu Nemanji, ne možeš da sagledaš odjednom, mnogo je veliki, ali nema veze, i to sam snimao već. Evo vam, ovako. I tu vam sve piše. I to sam snimio. I nastavljamo dalje. Naravno, fenjeri ne rade, ali nema ni vesa. E! Ajde da vam već jednom kažem. Evo, kao što vidite, tu su i Vučićeve kamere. A šta ćete, tako je vreme došlo. Oho, tu su i policajci. Aj, pretrčat ću. Znači, u principu, ovo vam je nastavak Skadarske. Znači, Skadarlija ide i nastavak dole. Ka Bajlonovoj pijaci. Tu vam je Bajlonova pijaca. Tu vam je Bajlonova pijaca. I to je jedna stara. Znači, stvarno je stara pijaca, barem od kako si se rodio, malte ne. I tu je nekada isto bio parking servis. I to je isto nastavak Skadarske, Skadarlije takozvane. Eto, preko šina, preko takozvanog cara Dušana, pa 27. mart, pa gore ide Đorđa Vašingtona. Tako da to vam je otprilike, to sam vam pokazao. Tu je nekad bio parking servis, ali je on sada ukinut. Nekada su postojali inkasanti i oni su naplaćivali parking, a onda su oni povučeni, ukinuti i došli su ovi današnji kontrolori koje vi naravno kao vozači obožavate. I tako to. Ali ajmo mi da se vratimo na našu Skadarliju. Ovo su sporedne ulice koje su prepravljene, nekada je ovdje bio asfalt. Da. I ovom ulicom je nekada bio saobraćaj. Prolazi, još se kaže. Znači, kola su iz Francuske ulice prolazila kroz ovu ulicu i ulazila su baš ovuda u, mislim da je već to car Dušana, Đorđa Vašingtona, ne znam. Eto, to vam je otprilike to. Ajmo da vidimo šta još se sećamo. Sećam se kao mali, da sam mlad, zato sam dolazio, recimo ovdje je bilo puno kafića, klubova, muzika. Imalo je dušu, dobro, a sad ajde, ja sam tu preko dana, pa to je mrtvo malo. Možda u toku dana bude bolje. Ali prvenstveno sam došao da vidim da li su još uvijek popravili ulicu. I eto, kao što vidite, nisu popravili još uvijek. Nadam se da će stanovnici Dorćola i Starog grada biti zadovoljni ovim snimkom. Jel, eto, postavi kamenje, pa skini kamenje, pa postavi, pa skini. Mislim da nisu trebali da je diraju, bila je divna. Ali nema veze, ja se sjećam kakva je bila. Ali šta ćete, zlatno doba? E, majko, majko. Evo ga, Fića. Evo, jedino što je, recimo, lepo ovdje. Ajde, ovaj. Fića. Dobar je, Fića. Šta još imamo da vidimo? Zanimljivo. Školu sam vam pokazao, znači ona je tu. Tako je i bila. Prilike to, nisu je čačkali, nisu je pokvarili, dobro je. Drago mi je što su ostali ovaj. Sećate se Beobanke? Eto, znači Beobanka. Piše BIP, osnovan 1850. To je sve staro, sve je to original. Znači ovo je originalna fasada. A Beobanka je nekada bila, sada bio mali. Sam čak imao i Invest banka, Beobanka, imao sam kasicu Invest banke.
pa sve su uništili vremenom. Već 30 godina šta se dešava sa nama. Evo, inače, naravno, opet se nalazimo kod tri šešira i opet se nalazimo, evo, da vidite kako je to. Kako je to tako, evo ga i bager je tu i super, to vam je otprilike to. To vam je otprilike to. Morate malo da pazite, da se ne sopletite, ne povredite. Evo vam ovako, to je. Nije baš nešto, ali ajde. Nije dobro. Sad je to drveće, posaditi, evo ga i bager. Baš se nalazim, baš sam ušao u gradilište. Ali to vam je otprilike to. Evo vidite, tu su znači građani koji već imaju komentare. Ali ne znam da li da ih pitam za komentar. Možda izađu i u susret pa mi nešto i kažu. Ja sam mu to rekao. Znaš kako me mrzalo već? Ali nema veze. Dobro, ništa. Nema veze, snimio sam barem reportažu o ovome. Ako ste uhvatili zvuk, vidite da baš nisu stanovnici zadovoljni sa ovim što se dešava. Vidite šta su uradili. I ovako korona, COVID, uništava ove ljude koji imaju ove restorane. Još im samo fali. Još im samo, vidite na što to liči, majko. Eto, još im samo fali. I ovo neće nikada završiti, oni su nesposobni zapravo da ovo prepakuju. Oni su već prepakovali, evo sad sam čuo baš. Čućete možda vi ako pojačate zvuk na snimku. Oni su to prepakovali, upakovali, šta su čačkali, ne znam. I opa, i ovo nanovo. Nesposobni su iz prve ruke da urade, mislim dokazuju, vidi se. Iz prve ruke odjednom da urade nešto i da to traje bre. Turci napraviše 500 godina trajalo. Ovo je napravišo, ne može trajati ni ne znam koliko. Kažu jedna fotografija, 1000 reči. To vam je to. Aj malo da se sklonim s ovih. Ovoga. Dobro, evam 17 minuta, dosta vam je. Za sada, pošto to ipak samo... Evo vidite kako to izgleda. Vjerovatno je neko snimao. I treba snimati, treba da ostane u istoriji. Zapaženo, što se kaže, zabeležiti. Mnogo je, vidite kako to. Samo čovjek to. Evo vidite, znači to je, nije se baš sve raspalo, ali ko zna šta će. I to vam je otprilike taj eto mali prilog Oskadarlije sa svojim ulicama i svojim restoranima, kafićima i ovo je bilo, sećam se, original. Lepo. Ovako. Ovakve priloge, ovo me podsjeća malo na Front 69, on pravi ovakve priloge, lepe, umerene, polako. Ne mora sve da bude protest, evo kao što vidite ima tu i nekih lepih poslastica. Evo vam jedna mala ovako panoramica, što se kaže da možete. I to vam je otprilike to. To vam je to. Boki! To vam je. Da te pozdravim samo, evo. Front pravi ovako male reportaže u kojima on pokazuje. Ne moram uvek da snimam proteste i nerede i najde nešto i lepo. Da se kaže, da se malo ljudi opuste. Pišite komentare ako imate neku želju, a ja mogu da snimim. Snimit ću stvarno, nije meni problem, naravno. Samo da mogu da snimim, evo vidite kako to izgleda. I šta da vam kažem? Što bi rekli svi živi, zapratite moj kanal, Kantar Đorđe, tako se zovem, ne krijem ništa i to je to. Vidimo se, odjavljujem se.